I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu želimo da rešimo zadatak koji glasi: Marko je odgledao 12% filma i ostalo mu je da odgleda još 110 minuta. Koliko minuta traje film? Dakle, imamo neki film koji je Marko delimično odgledao. Posle tog delimičnog gledanja ostalo mu je 110 minuta. Koliko zapravo minuta traje taj film? Dakle, jedan film gledano u procentima traje 100%, odnosno 100%. A Marko je uspeo da odgleda 12% tog filma, dakle, u procentima mu je ostalo da odgleda još 88% filma. Dakle, tu imamo 88% filma, a po tekstu zadatka je 88% filma 110 minuta. A s druge strane, potrebno je da vidimo koliko minuta traje film. Pa već smo rekli da film gledano u procentima traje 100% i ne znamo njegovu minutažu, dakle bit će x minuta. Neko bi prilikom rada ovog zadatka umjesto ove ovako razmere stavio možda 12% da bude x, dakle i to također nije greška, s tim što na kraju kad dobijete koliko je tih 12%, trebate da dodate novih postojećih 88, da biste dobili ukupnu minutažu dužine trajanja filma. E sada da formiram ovde proporciju, dakle uvek se proporcija formira postavljanjem strelica i strelica uvek počinje od x-a, dakle ide od x-a ka naviše, ide uvek od x-a u suprotnom smeru, a da bismo videli kako ovde ide strelica, onda ćemo morati da vidimo u kakvom su odnosu ova dva parametra u zadatku minuti i procenti. Znači, ne gledate da li je recimo ovde sa desne strane šta je veće, gde je veće i sa leve strane šta je veće, šta je manje po odnosu na to da postavljate strelice, nego gledate ova dva parametra u kakvom su odnosu. Dakle, u ovom slučaju imamo minute i procente. Postavite sebi pitanje, ako više minuta budemo gledali, da li je to više procenata od filma ili manje procenata od filma. Dakle, naravno da što više minuta budete gledali, to će biti više procenata filma odgledano, što znači da su te dve promenljive, ta dva parametra direktno vezani jedan za drugi. Dakle, povećanje prvog povećava i drugi i smanjenje prvog smanjuje drugi parametar, dakle ovde se radi o direktnoj proporcionalnosti, smer ove druge strelice je isti kao smer i ove prve. I sada postavljamo proporciju, dakle dno strelice prema vrhu strelice, x prema 110, će biti jednako dno strelice prema vrhu strelice, dakle 100 prema 88. I sada uzimamo i množimo spoljašnji puta spoljašnji, da je jednako unutrašnji puta unutrašnji. Dakle, imat ćemo 88 puta x, da je jednako 100 puta 110, odnosno da je x jednako 100 puta 110 kroz 88. Da vidimo da li ovde nešto može da se skrati. Možemo recimo da skratimo 88 i 110 sa 11. Kada skratimo sa 11, gore će ostati 11, a dole će nam ostati 8, pošto 88 podeljeno sa 11 je 8. Da vidimo, ne, u stvari neće ostati gore 11, nego ostaće 10. Da, ostaće 10. I možemo opet da skratimo tu osmicu i desetku. Dakle, skratit ću osmicu i desetku. Dole će ostati 4, a gore 5, skratili smo ih sa 2, i na kraju skraćujemo 104 sa 4, ovde će ostati 1, a gore 25, dakle dobili smo da je x jednako 25 puta 5 kroz 1,
odnosno da je x jednako 25 puta 5 je 125, a ovo kroz 1 i ne moramo da pišemo. Dakle, naš film traje 125 minuta. Film traje 125 minuta. To bi bilo to u ovom zadatku. Od izuzetnog značaja je da shvatite kada dobijete zadatak da li se radi o direktnoj ili obrnutoj proporciji. Dakle, ponavljam još jednom, samo gledate u kakvom su odnosu te dve promenljive, da li povećanje jedne promenljive utiče na povećanje druge ili se možda ta druga smanjuje. Ako se obe istovremeno povećavaju ili obe istovremeno smanjuju, onda se radi o direktnoj proporcionalnosti. Hvala vam na pažnji, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Ako imate bilo kakvih pitanja, možete da ih postavite u komentarima ispod ovog videa. Ne zaboravite da se pretplatite na ovaj kanal i da preporučite ovaj video kao i ovaj kanal vašim prijateljima. A mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Pozdrav!